Kad, ja sam vas pitao na početku, kad dolazi gazda? Onako, da. Kažem malo grubo. Drsko. Da. Mi smo 4. januara potpisali ugovore, međutim oni postaju pravosnažni tek kada oni svu papirologiju završe, u smislu dobijanja odobrenja od, ne znam baš, nisam sigurna kako se zove, ali Agencija za konkurenciju. Da. To su dobili, da ne bi bili monopolisti u nekom gradu. To su dobili, sada ono što se očekuje je da od ministarstva dobiju rješenja za ove ogranke koje oni preuzimaju. Znači u smislu da li zadovoljavaju, kao i svi mi i svako ko otvara apoteku, naravno izlazi inspekcija ministarstva zdravlja, izdaje rješenje ukoliko zadovoljava i prostorno i kadrovski sve uslove. Tako sad da to detalj se sada čeka. Da, hoće li Carlos Hacel da radi i dalje od 0 do 0? To zavisi od njega. Tako je. Tako. Ove druge apoteke vaše će se zvati Benu. Zvaće se Benu. Da. Ovo će ostati samo Carlos Hacel, ali Benu Carlos Hacel. Tako je. Tako, jel, tako je. Dobro, njemu ne, njemu ne smeta. Baro neko drago da ipak ostane, jer da, zaista Carlos Hacel je... Jel bilo reči o seoskim apotekama, o pokrivanju sela? Jel ima to nečeg ugovor? Ne. Pa znate kako, seoske apoteke, pogotovo u našim krajevima, nisu rentabilne. Naravno, i neke gradske nisu. Tako da, naravno, da oni nisu zainteresovani. Sad na kraju, lično pitanje vama. Hoćete li ostati neka njihova direktorka? Verovatno do penzije, pošto je još malo ostalo. Do? Do penzije. A, do penzije. Pa dobro. Zaslužili ste to poštovanje. To je to. Intimno. Šta kažu vaši radnici? Je strepe? Sigurno da strepe. Ja apsolutno i razumem, to je ipak prelazak na nešto novo, možda nedovoljno još uvek poznato. Oni jesu obavili sastanak, Benu je obavio grupni sastanak sa zaposlenima, gde su prezentovali, ja nisam bila prisutna, gde su prezentovali svoju apotekarsku ustanovu, svoj način rada. Ono što čini mi se da je dobro, da je ipak u pitanju jedan ozbiljan lanac u Srbiji. Ipak je to sistem koji poštuje... Vidim da su tekst oglasa konkursa, samo što mu sliku nisu stavili. 130 apoteka, nisu, da vam pa kažem, niko se drugi nije javio. Da vam kažem, apsolutno podržavam taj kriterijum, jer ipak drugo je lanac koji je ozbiljan lanac u Republici Srbiji, u Srbiji, i iskreno ne bi voljela baš... Ima li jačih od njih? Pa za sada su oni najjači. I doktor Max koji im je tu, ali nisu još uvijek. Za kraj da se vratim građanima, znam kako ste borbu vodili da nabavljate lekove. Da li mislite da će sad snabdevanje biti bolje, s obzirom da se radi o privatniku? Pa znate kako, kao i mi, tako i sve privatne apoteke. Maksimalno se trude, jer to je tržišna utakmica, maksimalno se trude da imaju apsolutno sve što je pacijentu neophodno ili da mu ponude i još nešto više nego što je potrebno. Tako da ne sumnjam u snabdevenost da će tu biti problem. Dakle, da rezimiramo, neće se smanjivati broj zaposlenih, osim onih koji odlaze, neće se smanjivati zarada? Za zarade ne mogu to ništa da kažem. Prvo, ni oni još uvijek nisu ponudili. Oni će kasnije pojedinačno nuditi svoje uslove. Tu će vaši radnici strepeti sigurno. Sigurno, ali kažem, tu zaista ne mogu da licitiram o tome, jer nije bilo još uvek njihove ponude prema konkretno prema svakom pojedincu. Onaj odnos neodređeno, odrađeno vreme, 100% smanjuje?
broj radnika na neodrađeno i odrađeno vreme? Ne. Oni preuzimaju sve one radnike koji su kod nas bili na neodređeno, a ove radnike sa ugovorima na određeno vreme do isteka ugovora. Hvala lepo, vidjet ćemo, pratit ćemo. Naravno. Možda se desi da neko napusti apoteku nezadovoljan. Apsolutno. To je njegova stvar. Da. Mnogo vam hvala. Hvala lepo.